Pripreme za novu sezonu upski košarkaši počeli su pre oko 3 nedelje, a prvu kontrolnu utakmicu na domaćem terenu igrali su u nedelju 15. septembra. Znači, odigrali smo jednu trening utakmicu sa prijateljskim klubom iz Umke. Završila se ubedljivom pobedom naše ekipe, ali što je najbitnije istaći, jako sam zadovoljan voljnim momentom i odbranom i nekom agresivnošću koju je pokazala moja ekipa. Tamo gde smo zakazali, to je evidentno šut koji nas uopšte nije hteo, ali za ovu fazu priprema gde nismo u lopti, gde nismo odradili ni jedan šuterski trening, tako reći, to je i normalna stvar. Videli ste novih igrača, Stefan Vujić je tek odradio jedan trening sa ekipom, čekamo ga, pakujemo ga, mladi igrač. Ljuba se pokazao kao najveće pojačanje, diriguje tom igrom, otprilike neke zamisli koje skockamo iz stručnog štaba, on to sprovodi na terenu. I žao mi jedino što Srećko Rakić, jedan iskusni igrač, danas nije mogao da bude tu iz privatnih razloga, ali sve u svemu generalno jako sam zadovoljan. Sljedeću utakmicu ćemo imati u toku nedelje, a mislim da za sljedeći vikend se očekuje prijateljska utakmica sa Metalcem. To će biti jedan lep praznik košarke i prilika da se Ubljani okupe u što većem broju i vide jednu kvalitetnu košarkašku utakmicu. Nova sezona počinje 6. oktobra, a parovi su već izvučeni. Prvo kolo dolazi nam stari rival Zlatibor iz Čajetine, koju je preuzeo moj najbolji drug Vladimir Kaloperović. Ja mu prilikom čestitam na imenovanju u šefa stručnog štaba, a naravno od svoje ekipe očekujem da zabeleži pobedu i da, što se kaže, desnom nogom zakoračimo u to prvenstvo. U klubu se nadaju da će sve biti u redu po pitanju finansija i da će moći da se ostvari i prelazak u viši rang takmičenja. Imamo kvalitet, imamo i dobar rad i dobre momke, znači jednu mladu ekipu. Vidjeli ste večeras na terenu su bili igrači koji su rođeni 98., 97. i 96. To su sve domaći igrači koji ćemo probati da proguramo. Naravno, liga je skupa, zahtevna od naravno upravnog odbora i ljudi iz opštine. Imamo obećanja da će to sve biti zatvoreno, a mi ćemo im to vratiti dobrim rezultatima i dobrom košarkom.